Ja sam Lidija Jovanović iz sela Dublja kod Svilajnca. Radim u Agrosjemenu poljoprivrednu apoteku u Svilajncu. Sada se trenutno nalazim u mojoj bašti. Ja proizvodim povrće za svoje potrebe. Trenutno ovde je paradajz i kupus koji ja ovde proizvodim, samo što je već više vegetacije otišlo. Koristila sam Krinet 102 u proizvodnji dok je trajala, u početku u vegetaciji naravno, ne znajući da treba i posle kiše. Ja sam koristila pre kiše, pa sam onda saznala da treba i posle kiše i jako sam zadovoljna. Znači, nisu se pojavljivale crne fleke na stablu, što je jako bitno. Krinet je pokazao da ima zelena masa baš dobra na paradajzu i imao je dobar rod. Pokazao je da dobro daje rod paradajz posle tog korišćenja. Sada trenutno, posle ove kiše zadnje, nisam tretirala krinetom i već se pokazuje da ima malo problema, kao na ovom ovde paradajzu. Krinet nije hemijski preparat, nije hemija, to je prirodno sredstvo, zamena za mankogal. Mankogal jeste hemija, ali ovo ne. Jako je bitno zato što Krinet 102 nema karence. To je prirodno sredstvo i znači možete odmah posle prskanja, znači sutradan ili u toku dana odmah možete da oberete svoj paradajz bez bojazni da ćete pojedete neku hemiju ili nešto. Čisto je dovoljno samo oprati običnom vodom. Ali on isto radi kao i mankogal. Mankogal daje dobru zelenu masu biljkama, kao i Krinet isto. Trebalo bi da se koristi odmah posle kiše, zato što on je kontaktni preparat i onda kada kiša padne spere ga. Znači moralo bi odmah posle kiše da se odradi s tim. Ja sam radila i pre i posle kiše, nije ni to greška. Možda je i bolje bilo, ne znam sad tačno. Evo sad možete da vidite biljke koje su tretirane nemaju plamenjaču, još uvek je list zelen. Koristila sam 100 ml Krineta na 10 litara vode. Znači, nema određeno vreme, znači trebalo bi posle svake kiše. Ne mora to baš na 7-10 dana, znači posle kiše trebalo bi da se odradi, ali onda ima zaštitu. Kad padne kiša, on ga spere, morao bi da se ponovi. Eto, samo to. Koristeći Krinet primetila sam da biljka ima bolju kondiciju. Ima bolju razvijenu listnu masu i ima dobar prinos. Jako sam zadovoljna kako je Krinet odreagovao na sve moje biljke.